Ne može potera lifte, bro. Na drugo brz lift. Lift ide ovako na gore. Bam! Ali, brate, evo, pola sata se već vodi za lift. Ja mislim da su stigli ovdje pri 15 minuta. Evo ih! O, dobro došli moji gosti! Lele! Ljudi, počinje kataklizma. Ne, nemojte se izuvati, molim vas. O, pa desi bakice. Izvolite. Šta si napravio Dini da jede? Zdravo, Bogdan, drago mi je, izvolite. Ovo je specijalna stolica za tebe, može da izdrži full. Wow, hvala, slej. Prvi poklon, a ima ih još dosta. Još dosta poklona. A zdravo. Moramo da se upoznamo, ja sam Valentina. Drago mi da se vidimo ponovo. Ljudi, da znate koliki... Da se upoznamo, zato što se nikada ranije nismo upoznali, ja čujem neke priče da... Kolikim kranom su me doveli gore, ljudi, ja vam ne mogu da... Da, ja sam pripremio ozbiljan kran. Svaka čast, iskreno, ja sam mislila da nisi toliko odmija kad sam videla ovaj kran. Ljudi, show program. To sam ja. Šmekerica, razumeš, i neprijateljima bura sve najbolje mora bude. Uuu, koja riba, alo! Koja riba! Jadna stolica. Debra, ti možeš na ovu posebnu stolicu za tebe, Možda se ne vide gaće. Izvoli. Šta fali da se vide gaće, bre? Fali, ja imam 100 kila. Ruku, brate. Za kakvo barenje? Pa dobaramo Dine ja ruku, jebote. Ja misliš da bi, čekaj, ako mogu nekako da stanem između vas? Ne sviđa mi se ova kamera, kako izgleda. Nije dobro, moje bolje ne. Ali nije do kamere. Ja mislim da je do tebe, a? Do kamere, je. Može, donesi 100 za barenje ruku. Hoćeš da obaramo posle ruku? Hoću. Hoćeš? Ljudi, ja mislim da će majke ti da mi Dina obori ruku, buraz. Pa neću, ali ajde. Mislim da si ja Znaš da se zabrinuo, čekaj, stani ja malo ovo privučem ovdje mikrofon. Zabrinuo sam se da ćeš kod svih da dođeš ono da izbaciš sise ako mene nećeš. Jesi. Da. Malo pre smo razmišljali da li uopšte da dođemo. A jel? Tebe smo ti ispalimo. Ali ispali biste baš sise, ono, baš bi ljudi izgubili respekt. Ja sam došla. Sad ste dobili iskreno respekt. Ja sam došla. A čekaj, Igore! Da rešimo debatu uživo. Čekaj prvo, aj mi naše poklone da damo, brate, stani. Evo, ide prvi poklon. Chat, connect.